Pripadnici saobraćajne policije, policijske uprave u Pirotu će dana 14.2.2024. godine u poslepodnevnim i večernjim časovima pojačati kontrolu učesnika u saobraćaju, a pre svega kontrolu vozača koji upravljaju pod dejstvom alkohola. Prema učesnicima u saobraćaju koji se ne pridržavaju saobraćajnih propisa, preduzimaće se sve raspoložive zakonske mere. Apelujemo na sve učesnike u saobraćaju, pogotovo na vozače motornih vozila, da radi lične bezbednosti i bezbednosti drugih učesnika u saobraćaju poštuju saobraćajne propise i ne upravljaju vozilom pod dejstvom alkohola. Iskoristio bih ovu priliku da najavim i međunarodnu akciju pojačane kontrole učesnika u saobraćaju, koja se sprovodi u periodu od 19. do 25. februara 2024. godine i koja će biti usmjerena na otkrivanje prekršaja i krivičnih dela koje čine vozači autobusa i teretnih vozila. U suštini biće veći broj policijskih službenika na terenu, jer prevashodno nam je cilj da bezbednost učesnika u saobraćaju bude da očuvamo povoljno stanje bezbednosti.